Nastavnica programiranja Svetlana Radlovački jedna je od 16 prosvetnih radnika koju je Udruženje za podsticanje preduzetništva Živojin Mišić je nagradilo priznanjem najbolji edukatori Srbije. Pri izboru se vrednovalo koliko su kandidati u okviru svojih predmeta zanimljivi, drugačiji i dobri primjeri đacima i koliko se u sklopu nastave van nastavnih aktivnosti dodatno zalažu za razvijanje učenika, njihovih talenata, znanja, sposobnosti i koliko podstiču na razmišljanje, istraživanje, rad i trud. Mnogo je lepo kad neko primeti vaš entuzijazam, trud i rad koji svakodnevno ulažete. Ova nagrada pričinjava mi izuzetno zadovoljstvo, međutim ujedno je i jako obavezujuća. Moram da nastavim još jačim tempom i da svoje časove učinim još interesantnijim i savremenijim. Školski centar Nikola Tesla je prva srednja škola u Srbiji koja je uvela Arduino platforme programiranja, a svoje učenike Svetlana Radlovački inovacijama i kreativnošću uvodi u oblasti koje tek dolaze i koje će im biti potrebne u životu. Na časovima usmerava decu i podstiče na kreiranje programa i igara koji se koriste za različite kvizove kako na nivou škole, tako i na gradskom nivou, a u planu je pokretanje sekcije za robotiku. Zahvaljujući ovoj nagradi, osim lične nagrade koje su dobili nastavnici, dobili smo na raspolaganje i 100.000 dinara koje možemo utrošiti na rad sa decom, na projekte i nastavna sredstva. Ja sam se odlučila da deo svoje nagrade potrošim tako što ću kupiti Lego Mindstorms robota, education verziju koja ima i žiroskop koja je opremljena raznoraznim senzorima i to će biti sasvim dovoljno da pokrenemo sekciju robotike u našoj školi. Na moje lično i verujem zadovoljstvo svih učenika naše škole. Nisam ni očekivala da će toliko zanimljivo biti ovde sa tim svim programiranjem, zato što napokon nije da samo programiramo nešto u fazonu saberi i oduzmi, nego na klasičnim primjerima kao što je, na primjer, autiće, tastaturice i tako zanimljive stvari. I jako se radujem što će sada bude sekcija za robotiku. Napokon dobija ova škola i robote na koje možemo nešto više da programiramo. Iako predaje stručne elektrotehničke predmete i programiranje, znanja koje prenosi profesorka Radlovački daleko su šira. Na prvom mestu podučava ih praktičnim veštinama, osnovnim životnim vrednostima i snalaženju u određenim životnim situacijama.